Gledate Novi dan, jutarnji program televizije N1. Vreme je da prelistamo štampu, a štampu ovog jutra listamo sa Radetom Veljanovskim, potpredsednikom Građanskog demokratskog foruma. Dobro jutro, dobrodošli. Hvala, hvala na pozivu. Krećemo od naslovnice dnevnog lista Danas. REM uvek radi u službi aktuelne vlasti i vi ste govorili za Danas u fokusu. Dakle, sagovornici Danas sa povodom tajnog izveštaja REM-a do kojeg je došao CINS o medijskom izveštavanju tokom izborne kampanje 2016. godine. Profesore, pošto videla sam, nije vas iznenadio taj izveštaj? Ne, nije me iznenadio zato što ja pratim rad REM-a od njegovog osnivanja, zapravo još dok je bio RRA, Republička radiodifuzna agencija, i bio sam i predsjednik radne grupe koja je pisala zakon na osnovu koga je ustanovljena ta institucija. I dakle, moram da priznam, žao mi je što je tako, da je od samog osnivanja ova institucija bila vrlo problematična. I da od samog osnivanja su sve varijante vlasti imale potrebu da utiču na izbor članova, ne bi li tako obezbedile i uticaj u odlukama REM-a, s tim što se naravno mora reći da ovoga puta, u ovo vreme, poslije nekoliko godina, to prevršilo svaku meru i da REM zaista nije nezavisna institucija. Na kraju krajeva sama činjenica da je već dve godine ne mogu da se izaberu tri člana, jer Savet REM-a treba da ima 9 članova, govori o tome da vlast nikako ne želi da u Savet REM-a izabere one ljude koji po zakonu treba da budu izabrani, a to su ljudi koji su stručni, koji su nezavisni i koji bi radili u interesu javnosti. Govorili ste i o tome da li je to suštinski moguće u ovom trenutku. Dakle, opozicija traži smenu članova REM-a, dat je i neki rok. Zakonski taj rok ne može da bude ispoštovan. Ne može da bude ispoštovan zato što u zakonu o elektronskim medijima postoje dva roka od 15 dana, znači prvih 15 dana da se raspiše takozvani javni poziv, a zatim 15 dana da ovlašćeni predlagači predlože. Dakle, mi imamo ukupno 17 dana do tog 15. septembra. Ali ako bi se hteo da menja ceo sastav, što je zahtev jednog dela opozicije, onda je to stvar još komplikovanije, jer onda to treba da ide sa predlogom 20 poslanika u Skupštini Srbije, ali mi tih 20 poslanika nemamo. Niko ne zna kojih 20 poslanika bi to bilo. Dakle, oni koji su imali tu ideju nisu uradili ništa da obezbede taj predlog. Dakle, potpuno je nemoguće da se do 15. tako nešto uradi. Ono o čemu je bilo razgovora i na okruglom stolu vlasti i opozicije, da bi do 15. septembra eventualno trebalo se dogovorimo šta činiti, da, ali to ne znači da sve što se dogovori može do 15. i da se realizuje. U ovoj situaciji konkretno to ne može, jer bi to bilo drastično kršenje zakona, to bi bilo nekakav arbitrarni dogovor vlasti i opozicije da svi zajedno prekršimo zakon, pa da onda to uradimo, a to ne bi bilo dobro, to nije u interesu demokratije. Rekli ste i za Danas, nije suštinski zakon toliko loš, nije ni idealan, ali nije loš, ali dodajete, suština je u tome da mi imamo jednu ukupnu društveno-političku atmosferu u kojoj ovi koji su izabrani u REM misle da se tako mogu ponašati, da je za njih najvažnije da zadovolje ono što vlast od njih očekuje, a ne da zadovolje zakone, standarde. Pa evo, ovaj izveštaj koji je sada otkriven dokazuje to da oni misle da mogu oni da odluče da ako rezultati istraživanja i tog monitoringa nisu povoljni po vlast, da onda jednostavno mogu da ga ne objave. Ne mogu. Nije to njihovo pravo. To oni ne smiju da rade. Ali očigledno je da mogu. Oni očigledno mogu da rade zato što krše zakon. I dok imamo takvu situaciju da se zakon krše, njihova je obaveza pre svega da vrše nadzor nad radom emitera. Nisu oni više emiteri, ali da ne ulazimo sada u te terminološke začkoljice. Oni su provajderi, pružaoci medijskih usluga. Dakle, oni moraju da vrše nadzor da li se ovi ponašaju po zakonu i moraju da reaguju. Dakle, čak i da ne objave izveštaj. Oni moraju da reaguju na primjerima kršenja zakona, a bilo je jako mnogo kršenja zakona, pre svega u tom smislu da je strašnu promociju dobijala Srpska napredna stranka i njen predsjednik Vučić, enormnu podršku u odnosu na ostale kandidate. Dakle, i ja sam sa mojim koleginicama Jovankom Matić i Dubravkom Valić-Nedeljković također pravio 2016. istraživanje. Mi smo došli do istih rezultata. Dakle, rekao sam to i za Danas. Ti se detalji znaju, ali je strašno što se ne zna da u tome, da u REM-u postoji zvaničan izveštaj papir o tome, a on nije bio objavljen, i to je potpuni dokaz da oni ne rade po zakonu i da ne rade svoj posao. Očekujete li da se isti obrazac ponovi na predstojećim i tokom predstojeće izborne kampanje? Pa to će se ponoviti.
Da bome, jer evo, moram da priznam i sam sam učestvovao u dva ova razgovora za okruglim stolom i kad predstavnicima vlasti kažete da nosioci javnih funkcija koji su na tim funkcijama u momentu trajanja predizborne kampanje nemaju prava na enormnu promociju u medijima i u onim terminima koji su predviđeni za promociju i van tih termina, oni to njima uopšte, oni to ne mogu da shvate. Oni jednostavno tvrde kako vlast ima prava da govori o svojim uspesima. I ne shvataju da vlast ima prava da govori o svojim uspesima, ako su to uspesi, ali u onim terminima koji su predviđeni za promociju, kao i svi ostali, a da izvan tih termina nema prava to da radi, jer to pravi drastičnu neravnotežu i onda u diskriminatoran položaj dovodi ostale stranke i kandidate. To je evropski standard, to je zapisano u regulatornom okviru Evropske unije u nekoliko dokumenata, a to proizilazi i iz naših zakona. Bojkot izbora, sledeća tema, danas četvrta strana, pritisak na one koji tek treba da odluče o bojkotu, ali i drugog ugla. Koje su moguće posledice hapšenja direktora Direct Medije i radnika RTS-a na dešavanja na opozicionoj sceni? Predsjedništvo Ujedinjene demokratske stranke u subotu ima sednicu, to je danas, na kojoj bi trebalo da bude doneta uslovna odluka o bojkotu. Sutra će sigurno o tome ovde u Novom danu kod moje koleginice Minje Miletić govoriti i Dragan Đilas biće gost u temi jutra, ali kako vi ovo vidite? Tu ima nekoliko pitanja. Nema nikakve sumnje da se ovo pitanje oko Direct Medije i tih kupovine termina na RTS-u u ovom trenutku politizira. I da se ono sada koristi kao oružje protiv jednog kandidata i jedne političke koalicije. To nema sumnje. Međutim, kako da vam kažem, ja vam tvrdim da stručna javnost ima potrebu da se sve to raščivija i da se vidi o čemu se tu radi. Ja sam se i sam bavio tom tematikom i sećam se izveštaja Verice Barać koji sam također citirao. Ja nemam nikakvih indicija da je Dragan Đilas ili njegovo preduzeće uradilo nešto nezakonito, ali mislim da je to što je uradio RTS, prodaja termina godinu dana unapred, po cenama koje su zaista niske i štete RTS-u, da to nije dobro. Tu je naravno u velikoj meri učestvovao nekadašnji generalni direktor Tijanić. Koliko su učestvovali ovi iz sadašnjeg rukovodstva, to ne znam jer ja sam odavno otišao iz RTS-a. Ali tu ima stvari koje nisu dobre. Ali ponavljam, to nije trebalo sada na ovakav način, jer očigledno ima političku dimenziju i koristi se u političko-propagandne svrhe. A što se tiče samog poziva na bojkot, znate, Izvinite, moram da vas prekinem. Zadržat ćemo se na tome, ali govorite o tome kako je, dakle, već su počele različiti manevri vlasti u odnosu na opoziciju. Šta još očekujete u izbornoj kampanji u tom smislu? Pa u izbornoj kampanji se strašno bojim da će se dogoditi one stvari koje su se i ranije dešavale, da će predstavnici vlasti, nosioci javnih funkcija i predsjednik Vučić i predsjednica vlade i njihovi ministri, ali pre svega Aleksandar Vučić, opet biti enormno prisutni u medijima i na javnom servisu, odnosno na oba javna servisa i u ovim drugim televizijama koje se nepravilno zovu televizije sa nacionalnom frekvencijom. To su televizije sa nacionalnim pokrivanjem, ali ne bih sada da trošimo vreme. Dakle, toga će biti. Zatim, šta će biti? Biće zastrašivanja ponovo ljudi i pritisak kada glasaju za vladajuću stranku. Pogotovo pritisci će se odnositi na zaposlene u javnim preduzećima koje ova sadašnja vlast nekako smatra svojom izbornom vojskom. Da oni moraju da glasaju s njim, bit će ucena. Strašno se bojim da će se ponovo pojavljivati nekakvi automobili bez tablica, nekakve siledžije koje će vršiti nadzor nad onim ko je za šta glasao. Toga se bojim. I u tom smislu je jedna strašno važna stvar. Ovih dana sam razgovarao sa jednim našim pravnikom, advokatom koji je učestvovao u nekoliko tih izbornih kampanja. Sam zakon izborni također nije mnogo loš. Nema tu što da se menja. On samo kaže treba postupiti po zakonu. Ali sve ovo o čemu govorim, to ne može da piše u zakonu. Nemojte da dovodite svoje siledžije na izborna mesta. Nemojte da ucenjujete ljude da glasaju za vas jer će onda ostati bez posla i njihova deca neće biti zaposlena. Znači, to ne može da piše u zakonu. To je jednostavno stvar nekih drugih zakona i kad se radi mora da se procesuira. Bojkot, prekinula sam vas, a počeli ste da govorite. Kako je vaše mišljenje? Šta je moje mišljenje? Dakle, mislim da je čitavih 7 meseci pre izbora
prilično neodgovorno i neozbiljno zaricati se već danas za bojkot, a pritom dali ste neke uslove za koje još uvijek nisu istekli rokovi. Pa čekajte. Drugo, iz tih krugova koji se zalažu za bojkot se može stalno čuti mišljenje da je veliki deo građana i veliki deo birača potpuno nezadovoljan sadašnjom vlašću. Ja sam potpuno uveren da je tako. I onda bi bilo potpuno logično da se napravi jedna jedinstvena zajednička akcija da se nateraju ljudi da izađu na izbore i da ne glasaju za sadašnju vlast, nego da glasaju za opoziciju. Dakle, meni je to potpuno logično. E sad, bojkot nekad može da ima smisla, ali kad? Pa ako uspete bar da izazovete nelagodu vlasti zbog toga što su izbori bojkotovani. I drugi strašno važan element, ako uspete da proizvedete reagovanje međunarodne zajednice, međunarodnih faktora, da oni kažu da ovi izbori nisu bili legitimni. U ovom trenutku nema indicija niti da će ova vlast Vučićeva da se ni najmanje nasekira zbog toga što će biti bojkota, a nažalost i iz inostranstva, i iz Evrope, i iz Amerike, mi nemamo nagoveštaje da će oni biti zadovoljni s time što je neko bojkotuje, to se čuje svaki dan. Treća strana večernjih novosti. Evropa sprema predlog za izbore. Posle sastanka u Beogradu i zaslanici Evropskog parlamenta Kukan i Flekenštajn traže način da opoziciju izvedu na birališta. Aleksandar Vučić na nastavnici politike kaže svetsku stvar od izbora prave oni koji nemaju glasove svojih građana. I kaže stranka koju vodim uvek je bila spremna za dijalog, ali nikad za diktate, bilo njihove, bilo međunarodnih predstavnika. Dakle, to je dobra ilustracija naše trenutne političke situacije. S jedne strane, Evropa želi da se ovde konačno stabilizuje stanje u Srbiji, da se reši politička situacija i oni su svesni, naravno, po sopstvenoj tradiciji da se to može učiniti samo izborima. S druge strane, Đilas i dalje na svoj arogantan, autoritaran način i omalovažava opoziciju. Vučić omalovažava opoziciju i stalno pokušava da se predstavi kao neko koje je apsolutno neprikosnoveno. Na neki način faktički on to i jeste. I ja ne vidim kako će se to rešiti. U svakom slučaju, angažovanje evropskih faktora bi bilo jako dobro za Srbiju i mislim da u tom smislu bi trebalo i opozicija da deluje više, a da bi bilo jako dobro i od same vlasti da popusti. Ja podsjećam na izbore... Izvinite, je li učešće na okruglom stolu sa opozicijom bilo to popuštanje? Ne. Nažalost, ti razgovori do sada, ja sam od tri razgovora učestvovao na dva, nisu pokazali, nisu nagovestili nekakav racionalan epilog tih sastanaka, jer tu se uglavnom razgovaralo o idejama nevladinih organizacija koje su imale sasvim solidnu analizu, pa i solidne predloge šta treba učiniti. Ali niti se čulo u kojoj meri opozicija prihvata te zahteve, niti se čulo u kojoj meri vlast je spremna da na njih odgovori. I koliko znam, sad se priprema ipak nekakva mogućnost konzistentnih predloga da se zna o čemu se ovdje razgovara. Šta je na stolu? Za šta je opozicija? A šta od toga može da prihvati vlast? Šta će od toga da bude? Ne znam, s obzirom da su mnoge već najavili da više u tome neće učestvovati. Ali u svakom slučaju taj format nije bio dobar i mislim da organizatori moraju da se potrude da se nekako izađe iz ove sadašnje situacije i da ipak imamo nekakav epilog. Jel dobro pretpostavljam, ako pretpostavim da svojim učešćem na tim okruglim stolovima da ste verovali da ipak postoji neka mogućnost? Sasvim sigurno, da se razumemo, moja politička organizacija Građanski demokratski forum smatra da treba uvek iskoristiti sva demokratska sredstva da se napravi bilo kakav pomak. Ja, evo, pošto sam učestvovao, kažem, pomaka za sada nema. Ali ako je neko učestvovao tamo sa tom idejom da to može biti način da se napravi pomak, to je potpuno opravdano. Kažete, opozicija bi trebalo da se koncentriše na to da Evropu dovede, da ju u fokus dovede ove izbore u Srbiji. Evo, Savez za Srbiju od Kukana traži garancije. Kaže, susret opozicije sa parlamentarcima. Predstavnici Saveza za Srbiju, Dragan Đilas, Zoran Lutovac, Nebojša Zelenović i Miroslav Aleksić, tražili su juče od bivših evroposlanika Kukana i Flekenštajna garancije da će biti ispunjena 42 zahteva sa protesta 1 od 5 miliona. To je medijima preneo predsedavajući SZS Nebojša Zelenović. Ali da li su Kukan i Flekenštajna adrese? Pa, treba koristiti sve adrese. Sve ljude koji dolaze iz Evrope kao predstavnici nekakvih evropskih institucija, autoriteta treba. Međutim, tu postoje dve stvari. Prvi deo tog zahteva je ispravan.
da se tim ljudima kaže da se očekuje od Evrope da ona pomogne. To je u redu. Ali onaj drugi deo, da oni treba da garantuju ostvarenje 42 tačke zahteva, tu ima, kako da kažem, izvesne konfuzije, jer su jednostavno svi ti zahtevi neostvarivi. I treba se dogovoriti o nekim krucijalnim zahtevima, ako je moguće da oko toga stanu svi. Ja se bojim da se Savez za Srbiju stalno ponaša tako kao da je on predstavnik apsolutno celokupne opozicije u Srbiji. To nije tako. Kao da su ljudi koji učestvuju na protestima isključivo ljudi koji su zbog njih dolazili na proteste, a to takođe nije tako. I tu oni moraju malo da budu realni. Šta mislite o predlogu lidera LDP-a Čedomira Jovanovića o prelaznoj vladi? Evo, na četvrtoj i petoj strani Blica, prelazna vlada je u interesu cijele zemlje, tako kaže Jovanović. Inače, evo, time se bavio i dnevni list Danas. Koliko je realan predlog o formiranju tehničke ili prelazne vlade? Ta ideja je imala do sada nekoliko varijacija. I ona uvek stoji kao mogućnost. Ali u ovom trenutku, u sadašnjim okolnostima, ne znam šta da kažem. Ta ideja je ili deo nekakve velike naivnosti ili možda Čedomir Jovanović zna nešto što mi ostali ne znamo. Jer ni Vučić, ni njegova vlast, ni jednim jedinim gestom nisu nagovestili da su spremni da prihvate nikakvu inicijativu. Pa setite se u Skupštini Srbije, po Skupštini grada, pa u drugim skupštinama lokalnih samouprava. Bilo je bezbroj inicijativa od kojih su neke bile čak dosta benigne i SNS i njeni koalicioni partneri nikada nisu hteli da prihvate ništa. I sada je potpuno neverovatno očekivati da će takav Vučić, takav autoritarac, prihvatiti to da podeli vlast, da napravi vladu koji će da budi predstavnici opozicije. To bi bilo dobro, ali ja mislim da nema nikakve šanse, da je to potpuno nerealno. Idemo na još jednu temu, događaj koji je zakazan za sutra, predsjedništvo i glavni odbor Srpske napredne stranke o izbornoj platformi. Danas piše pod naslovom Čistka u SNS tek sledi. Kaže, iako su parlamentarni izbori najavljeni za proleće naredne godine, Srpska napredna stranka već sutra, dakle u nedelju 1. septembra na sednici predsjedništva, ali i proširenog glavnog odbora, razmatraće izbornu platformu kao i najvažniji stranački dokument sa kojim će izaći pred građane. I predsjednik SNS Aleksandar Vučić članovima predsjedništva će iznati svoje predloge, kuda će se kretati kampanja naprednjaka i način na koji će biti organizovana. A o ranije najavljenoj čistki nepodobnih kadrova u SNS, bar na ovoj sednici, kako navode u ovoj stranci, neće biti reči, ali će biti analiziran dosadašnji rad ljudi koji su bili do sada na različitim nivoima vlasti. Da li je ta priča u vezi sa čistkom u Srpskoj naprednoj stranci, da li je ta poruka od strane predsjednika te partije upućena biračima ili upućena članstvu? Ona je upućena pre svega članstvu. Ja mislim da Vučić time hoće. Na koga mislite da se to odnosi? Pa to je problem što mi ne znamo pre svega na osnovu kojih kriterijuma su neki uradili dosta za Srpsku naprednu stranku, a po kojim nisu. Dakle, ja samo mislim da je to pretnja Vučića svojim članovima da moraju da budu još poslušniji i da bez ikakve rezerve moraju da poštuju ono što on govori, što on naređuje, što on od njih očekuje. Pa vama izgleda da postoji tu neko ko ne sluša? Ne izgleda. Ali oni čak, to se dešava, da u tom međusobnom takmičenju ko će više da se eksponira kao neko ko promoviše interes i politiku stranke, nekad istrči i ispred onoga što je Vučić rekao, pa to može njemu da zasmeta. Ali ja se bojim da se može dogoditi još jedna stvar, jer u ovoj vesti koju je danas objavio ima izvestan nagoveštaj te mogućnosti da će možda još jedan pokušaj učiniti Aleksandar Vučić da neke poznate ličnosti koje do sada nisu bile stranačke, kao što je to radio pred sve izbore ranije i pred beogradske izbore i pred parlamentarne izbore, da privuče stranci, da im obeća nešto, da ih na neki način kupi i da onda kaže, evo, vidite kako poznate, znam, opet će to biti neki profesori univerziteta, neki umetnici, na kraju krajeva i do sada je uspeo to da uradi i da onda njih postavi na mesto nekih koji nisu toliko bitni, pa će to biti ta čistka. Ne verujem ja da je to čistka u pravom smislu reči, nego to je izvesno prepakivanje kadrovsko koje treba da pomogne, naravno, njima u izborima. Profesore, hvala vam što ste bili naš gost u prelistavanju. Hvala vama što ste me pozvali. Štampu smo ovog jutra listali sa Radetom Veljanovskim, potpredsjednikom Građanskog demokratskog foruma.